Da li u gimnaziji Sava Šumanović postoji nastava seksualnog vaspitanja ili drugi predmet sa sličnom tematikom? Jeste ista tematika, ali nije samo seksualno vaspitanje, to je zdravstveno vaspitanje o reproduktivnom zdravlju mladih ljudi, u stvari adolescenata. Bila je obuhvaćena druga godina gimnazije i svih srednjih škola u Vojvodini. Prijavilo se za obuku oko 70 škola. I mi smo kao gimnazija Sava Šumanović, kao srednja škola, i mi smo pristupili u tu grupu edukatora. Da li je to bilo obavezujuće za učenike? Nije bilo obavezujuće. Trebalo je da se da pristanak roditelja i da roditelji odluče da li će učenik, pošto su maloletni učenici u tom uzrastu, da li će oni prisustvati toj, ali kad upišu, onda je to obavezno bilo. Na koji način ste držali nastavu? To su bile interaktivne radionice. Svi su učenici uvek prisustvovali. Od 2015. 16. i 17. godine tu su generaciju. Znači, bilo je dve godine obučavanja tog predmeta. Da li je prisustvovao neko od medicinskih radnika, na primjer, iz Doma zdravlja Šid? Prisustvovali su iz Crvenog krsta, prisustvovali su iz Doma zdravlja lekari i iz Sremske Mitrovice su prisustvovali lekari. Koliko su deca bila zainteresovana za ovu vrstu nastave i kakva je bila njihova aktivnost? Bili su jako zainteresovani. Odziv je bio da su svi učenici prisustvovali i prve godine obuke i druge godine obuke. Znači, svi učenici su bili prisutni na časovima. Da li su bili slobodni da postavljaju pitanja? Bili su slobodni, bili su veoma zainteresovani, svi su pohađali i vođena je evidencija. Na kraju su oni imali tog programa i evaluaciju i bila jako uspešna. To je sprovodio Institut za javno zdravlje Vojvodine. Na kraju časa učenici su pitali šta im učenici su u stvari pitali šta su hteli da saznaju, možda malo i krijući se od drugih. I svako je imao pitanje u okviru seksualnog vaspitanja. Da li su vam bile striktno određene teme o kojima ste morali da pričate ili je bilo prostora i za neke slobodne aktivnosti? Striktno su teme bile. Što se tiče tolerancije, seksualnog obrazovanja, pomoći, gde deca mogu da se obrate, koje su to ustanove, brojevi telefona, ustanova i tako dalje. Šta vi lično mislite, da li ova vrsta nastave može da doprinese da se smanji broj maloletničkih trudnoća? Može, zato što kao sociolog imam svoje stanovište da ova je generacija novijeg doba, deca su u tim godinama kad nešto i ne znaju, a prave se možda da znaju, i bili su jako oduševljeni što smo im dali mogućnost da tu nastavu pohađaju. Mi smo obučeni u Institutu za javno zdravlje od vrhunskih lekara i ta obuka je bila stvarno kao seminar dobra. Rekla sam na početku da je 70 škola bilo u tome i da je gimnazija to prihvatila i da ona to radi. Pretpostavljam da će odgovor na moje pitanje da li treba uvesti nastavu seksualnog vaspitanja ili reproduktivnog zdravlja u škole biti pozitivan. Jeste. I treba, i to su nam rekli isto, iako su to 2015. 16. i 17. rade, da će se ponovo možda uvesti kao izborni program. Hvala vam na razgovor. Za Kopernikus televiziju Šida, Tatjana Pejić.